Allahu Akbar. Dobrodošli u drugu epizodu preživljavanje sa Vasilijem Grilzom. Kao što znate, moj otac je mrtav. Šalim se. Allahu Akbar. Bitna stvar u lovu je veoma bitna. I... Spačao. Okay. Izvinite zbog toga, imali smo nekih tehničkih poteškoća. Htio sam da vam kažem da skoro svuda, veoma svuda po šumi, vidite, ovo prostranstvo, možete da nađete jednu veoma čestu biljku koja verovatno niste znali da može da se jede. To je negro bombona. Ona raste na strelištu. Veoma je retko u drugim krajevima sveta kao na kamenjima može da se nađe, kao da su mahovine. Evo, vidite, veličaj, vidi. Vidite, ta pečurka, ona je otrovna. Morate da jedete otrovne pečurke ako hoćete da preživite, razumete? Da. Sada ćemo da je sačuvamo uz negro bombonu. Napravit ćemo izolaciju, da je ne pojade nešto drugo. Ovako, vidite. Tako. Da. Idemo. Idemo do naše kuće, napravili smo za scena. Da, napravili smo samo jedan zid na kraju. Da, iza kamere smo napravili. Da, puko nam je pickaxe, tako da, izvinite zbog toga. Ili ti bilka. Idemo sad, mi sad će da skipujemo. Ne, nemoj da skipuješ, moraju da vide put do kuće, rekao sam ti. Važi. Ajde. Wow! Bosno su povajno, upravo ne zajebam se majke. Ovo je... Da li je moguće? Šta je to? It's an albatross! Ovo je veoma retko, kao što vidite nije iskorišteno. Ovo nam ne treba. Ovdje nema ljudi. Što se trudite na taj? Idemo. Ajde. Ceo život sam sam. Kao da ovo nešto menja. Idemo. Prati me, moj učeniče. Imamo nekih tehničkih poteškoća, tako da... Vidimo se.